Svake večeri pre spavanja seti se 3 stvari na kojima treba da zahvališ Bogu. Treća je najvažnija. Saslušaj do kraja. Prvo, dragi Gospode, hvala ti što si moj Gospod kroz ceo moj život. Dao si mi mir i zaštitu. Hvala ti za moj dom i spokoj. Molim te, čuvaj mene i moju porodicu. Štiti nas danju i noću od svakog zla. Drugo, Gospode, hvala ti. Znam da je moj sutra u tvojim rukama. Predajem tebi sebe i sve koje volim. Treće, najvažnije. Gospode, hvala ti što si mi oprostio sve moje grehe. Predajem ti sav svoj strah, sumnje i brige. Očisti me svojom svetom rečju. Dotakni me svojom milosrdnom rukom, da mogu mirno da zaspim. Znam da se tvoja milost obnavlja svakog jutra. Slava i hvala tebi, moj Gospode. Ako veruješ, napiši Amin.